Indija poslednjih meseci ne može da se pohvali lepim vestima. Najmanje 4 osobe su nastradale u poplavama i obilnim kišama koji je izazvao snažan ciklon u Arapskom moru na jugozapadu Indije, saopštili su danas zvaničnici. Očekuje se da će ciklon, prva je velike oluje u sezoni, pogoditi utorak državu Gudžarat, navodi se u saopštenju Indijskog meteorološkog zavoda, preneo je AP. U oblastima duž obale Arapskog mora 73 sela su veoma oštećena, saopštili su organi za upravljanje katastrofama države Karnataka na jugozapadu zemlje.